Dame i gospodo, 16. marta nisu samo izbori, nego je referendum. Građani treba da izađu i da odluče da li će se prikloniti carstvu Evropska unija, NATO pakt, Sjedinjene Američke Države, a to bi značilo nekoliko desetina puta po 14 godina pakla kroz koju smo već prošli. Ili će da se opredeli za Srbiju. Ako volite Sjedinjene Američke Države, NATO pakt i Evropsku uniju, možete da glasate za 17 lista. 16. koncentrišite glasove za Srbiju. Videli ste sami, i Kosovo i Evropska unija ne ide. Nelogično. Kako da ide jedno s drugim? Bombardovali nas, trovali nas, otimaju nam, uništili nam privredu, ne dozvoljavaju da se ovde radi. Ostaje alternativa i Kosovo i Rusija. I Srbija i Rusija. I Vojislav Šešelj i Vladimir Putin. Ajde malo da vidimo šta je sada Srbiji najpotrebnije. Policajcima su najpotrebnije cipele, pošto Dačić ne da ni za cipele. A i nema ni za cipele. Smej se, smej se. Nema za cipele. Nema. Ako oni dođu 17. na vlast, svi ćete biti na birovu. I vi penzioneri nećete imati penziju. Zašto? Zato što je njihov gazda, ona je iz Brisela, iz Vašingtona. A oni su pukli kod ulek. Nema kuće zašta da ih ujede.